Ovo je za nas jedan veliki uspeh, posle 2-3 godine ili da ne kažem 4 zadnje koje je bila neka malo neka agonija koji je rezultati nam nisu bili nešto u prilogu, pošto mi 2024. godine slavimo 100 godina, pa je naš cilj bio da probamo da oformimo jedan stabilan i pravi klub. Pre početka sezone smo sami rekli ili to je zacrtali da bi hteli da budemo 3-4 ekipe, a ako bude mogućnost ili neke, da bi mogli da konkurišemo za tog jesenjeg prvaka ili na kraju da budemo i prvaci.